Ta studija koja će se sprovoditi, naravno, to će biti na dobrovoljnoj bazi, biće određene porodice će biti izabrane na osnovu nekog slučajnog uzorka i naravno uz njihovu saglasnost će se raditi venepunkcija, znači vađenje krvi iz vene, apsolutno bezbedno, apsolutno ne postoji nikakav rizik i na osnovu analiza antitela, a antitela su nešto što se stvara u našem organizmu kao reakcija na prisustvo virusa, u ovom slučaju SARS-CoV-2 virusa, i posle određenog perioda naš organizam razvija neka specifična IgG antitela i ukoliko se ta antitela dokažu, to znači da je ta osoba bila u kontaktu, bila zaražena tim SARS-CoV-2 virusom. Takvo jedno istraživanje je od neprocenjivog značaja za zaključke koje mi možemo i koje ćemo da imamo u smislu koliko je zaista ljudi bilo u našoj populaciji zaraženo, zato se to zove seroprevalencija, prevalencija, znači ukupan broj procenata od svih, procenat onih koji je bio zaražen, a da je imao, nije imao simptome, da vidimo kakve su, kod tih ljudi će se raditi i ankete, znači da se vidi kakve su njihove znanje, navike, ali i stavovi o epidemiološkom situaciji, stave navike i stavovi u vezi ponašanja njihovih i tako dalje, tako da ćemo posle te jedne studije zaista da imamo odgovore na mnoga pitanja koje sve nas trenutno zanimaju i na koje mi, nažalost, dajemo sada neke subjektivne stavove. A posle svega ova imat ćemo jedan objektivni, naučno zasnovan stav i to će zaista u mnogome pomoći u borbi protiv ne samo epidemije SARS-CoV-2 virusom, odnosno COVID-19, nego i nekih drugih epidemija koje mogu da dođu.